Uživo smo u Kosovskoj Mitrovici. U Dnevnik se javlja Aleksandar Arsenijević, lider Srpske demokratije. Dobroveče, gospodine Arsenijeviću, hvala što govorite za Dnevnik. Ovo je nešto između. Niti je sloboda, niti je onaj zatvorski pritvor. Da li ste, ako se to tako može reći, zadovoljni? Hoćete li sutra na ulice? Ne, i roditelji su zadovoljni da su im se deca vratile kućama posle onog snimka brutalnog prebijanja i svega ostalog i tenzije koje su se dva dana odvijale. Ja ću vas podsjetiti da smo juče i prilikom mog hapšenja moji saborci su organizovali protest iza njih i stajali smo i protestovali smo dok nam nisu došli specijalci koji su bili spremni da upotrebe silu. Tako da smo danas, iako smo juče najavili, imali opet, da kažemo, protest sa kojim smo nešto uspeli da uradimo u tome. Naravno, pregovori su trajali ceo dan, pa smo se mi povlačili zbog bezbednostnih protokola 200 metara dole, pa vraćali, pa na kraju bit će na jugu, neće biti suđeno na severu. U jednom trenutku ja sam tu ljudima koji su bili nadležni rekao, ljudi, nije problem nama ni 30 i možda i 50 da odemo i na jug da zviždimo u pištaljke. Tako da mislim da je to u nekoj meri i okrenulo odluku da će se ipak tu vršiti suđenje u Mitrovici i najavljeno je bilo za 2 časa, međutim odužilo se, počelo je oko 3:15, završilo se evo tek malo pre, ja sam upravo sa lica mesta, pre 10 minuta sam ušao u kuću gde su oni odveženi svojim kućama, roditelji su zadovoljni, jedna baka je već krenula da sprema palačinke, iako je, kaže, danas se posti, ali ipak oni su se dosta ispostili u pritvoru ova 2 dana. Izgleda se ne može bez palačinki kada se govori o Kosovu ovih dana, ali da probamo prethodno da objasnimo šta se sve desilo. I vama se na teret stavlja skoro isto ono što i ovim momcima da su napali kosovsku policiju ili ometali u radu. Vi ste juče pušteni na slobodu, a ovim momcima se danas određuje kućni pritvor. Šta se zapravo juče i prekjuče odigralo? Pre svega ispravit ću vas. Meni je i pisan tiket za remećenje javnog reda i mira, što nema nikakvog smisla po zakonu, jer apsolutno izazivanje buke je određeno časovima od 22 časa do 7 ujutru i vikendom od 23 časa uveče do 7 ujutru, tako da i taj tu kaznu koju su mi pisali pašće na sudu u vodu. Meni su pisali kaznu, to jest stavili na teret delo kada smo branili zastavu. Stavili su mi na teret kada smo branili zastavu službenog lica u vršenju službene dužnosti. Tako da ne znam kad su i moleri postali službena lica u vršenju službene dužnosti. Da, evo, još jedna informacija iz Prištine danas, da je premijer Kurti posle sednice vlade izlistao koje će se kosovske institucije useliti u prostorije u kojima su bile srpske, pa nabraja MUP, Ministarstvo financija, Centar za socijalni rad i za Kurti je to čini se gotova stvar. Šta će, međutim, biti sa ljudima koji su radili u Srpskom PIO fondu ili Centru za socijalni rad i gde će Srbi u buduće da vade potvrde i koriste ostale usluge? Imamo veliki problem sa time jer Kurti nasilno izbacuje ljude sa posla, ne nudeći nikakvu alternativu pri zapošljavanju i tako dalje. U Severnoj Mitrovici, gde ima i Srba koji se nakon raspuštanja, to jest nakon izlaska Srba iz institucija prijavili, radili, međutim njima nije omogućeno da dobiju posao za stalno, tako da se i u tim institucijama gomilaju Albanci, ali ne Albanci iz Severne Mitrovice, nego Albanci sa juga kako bi oni popunili VV kvotu onu za izbore i za njihovo glasačko telo. Da, za nekih 40-ak sati, ako dobro računamo, znaćemo šta su mere koje je najavio predsednik Srbije, koji je rekao da će se, jeli, juče za 72 sata znati šta preduzima Srbija. Šta Vučić može da kaže ili preduzme da bi se Srbi na severu osjećali bezbedno? Iskreno da vam kažem, ne znam koliko bi i šta od toga donelo dobrom i ne znam šta može da preduzme osim nekih recipročnih mera gde bi se nastavio samo taj da kažemo, rat između Beograda i Prištine.
Meni stvarno ništa ne pada kreativno na pameti, jer uzmimo u obzir da su specijalne policijske snage kosovske policije na svakom pedlju. Ja volim da kažem da svaki Srbi na severu Kosova ima svog policajca, Albanca. Tako da ne znam na koji način Beograd nije ostavio ljude koji su ostali bez posla, bez hleba, bez plate, ali je najveći problem što ti ljudi više ne žive ovde fizički. Znači, nemaju obavezu javljanja na posao i kroz par meseci već se sele. To je najveći problem koji mi imamo. Zato ja apelujem da eto, Republika Srbija može kroz sistem na prelazima da vidi ko boravi na Kosovu, ako već ne može, naravno, nisam za to da se ukinu plate zato što ne živi, ali barem može da se ukine kosovski dodatak i da se prebaci u Centar za socijalni rad, pa da se to nadoknađuje socijalnim slučajima koji ovde žive. I kažite nam za kraj, vi ste gotovo ceo dan proveli na ulici i niste bili jedini. Kakva je atmosfera, imali straha i tenzija? Pa, naravno da je bilo straha i tenzija, i strah je probudio narod. Dešavanja prekjuče, paradiranje Kurtijevo na šetalištu juče, moje hapšenje, uz to moje devojci su pokušali da uvrnu ruku. Sve su to tenzije koje su se stvarale da bi danas, naravno, svi politički društveni akteri izašli da ovu decu koje su preksinoć oko ponoći brutalno isprebijana u gradu, da ih odbranimo. Hvala vam na ovom razgovoru iz Kosovske Mitrovice za Dnevnik. Ja se izvinjavam, ja možda nisam najbolji sada, jer ja 48 sati nisam spavao, ali bukvalno, verujte mi. Tako da, hvala vam. Bili ste nešto nije bilo u redu, praštite. I vi vaši gledalci. Bili ste dovoljno jasni. Hvala vam na ovom razgovoru iz Kosovske Mitrovice za Dnevnik. Govorio je Aleksandar Arsenijević, lider Srpske demokratije.